Kupila sam trešnje, a kada kupujete trešnje, vodite računa da kupujete zdrave i neoštećene plodove. A sada idemo da ih operemo i očistimo od peteljki. Trešnje sam oprala, a ovde sam pripremila tegle koje sam prethodno sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada punimo tegle sa trešnjama. Napunila sam jednu teglu i tako ću napuniti i drugu. Napunila sam tegle sa trešnjama i sada će mi trebati proključala voda. Voda je proključala i sipat ću je u tegle. Kada nalivate vodu, treba da prekrije trešnje i sada ću staviti poklopce i ostaviti ovako da odstoje 10 minuta. Tegle su odstojale 15 minuta, skinut ću poklopce, stavit ću ovaj poklopac sa rupicama da mogu lakše da iscedim vodu, zavrnut ću na teglu i sipati u šerpu. Tako ću odraditi i drugu teglu. Zatim ću dodati jednu kašiku limuntusa. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet, promešat ću i sačekati da voda proključa. Voda je proključala i sklanjam je sa šporeta. I sada ćemo napuniti tegle. I tegle ću zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 1,5 kg kajsija i sada ih nosim na pranje. Kajsije sam oprala i sada mi je potrebna jedna igla. Sa čistom i sterilnom iglom izbuckat ću kajsije. U čiste i sterilisane tegle ređat ćemo kajsije. Birate lepe i neoštećene plodove. I spustat ćemo u teglu.
U svaku teglu ću sipati po punu kašiku šećera. Tegle ću sada napuniti sa vodom. Ovako do vrha. Ovako napunjene tegle zatvaram sa čistim i sterilisanim poklopcima. U jednu šerpu na dno ću staviti krpu i onda ću poređati tegle. Sada ću u šerpu sipati vodu do visine poklopca. Ovako pripremljene tegle nosim sada na pasterizaciju. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu da voda samo struji i pasterizujte 40 minuta. I evo, pasterizacija je završena i sada ću ostaviti tegle da se postepeno ohlade ovako u vodi i onda ih nosite na neko tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 kg opranih breskvi i prvo što ću raditi, prepolovit ću je i izvaditi košticu. I sada ću iseći breskvu na manje komadiće. I tako ću iseći sve breskve. I kada birate breskve, birajte ovako tvrđe plodove, nemojte uzimati prezrele breskve. I sada ću iseckati i ovu breskvicu. I ovako iseckane breskve sipat ću u čiste tegle. Napunila sam tegle i sada će mi trebati sok od jednog limuna. I u svaku teglu ću sipati po jednu stupenu kašiku limunovog soka. I dodat ću po jednu stupenu kašiku šećera. I na kraju ću napuniti tegle sa vodom. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. I sad ćemo pripremiti za pasterizaciju. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ću poređati tegle. Sipat ću i vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvat ću 20 minuta. I pasterizacija je gotova. I sada ću izvaditi tegle. I tegle sada ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, u jednu činiju sipat ću vodu. Zatim ću iscediti sok od jednog limuna. Zatim ću sok od limuna sipati u vodu. I zatim ću 2 kg opranih jabuka očistiti
preseći na pola i očistiti središnji deo. I tako ću odraditi sve jabuke. I zatim ću jabuku iseckati na manje komadiće. I ovako iseckane jabuke stavljam u činiju sa vodom i limunovim sokom. I ovako iseckane jabuke izvadit ću sa rupičastom kašikom i stavljati u teglu. I ovako ćemo napuniti sve tegle. Sada ću sipati po 1 kašiku šećera u svaku teglu. I zatim ću napuniti tegle sa vodom. I na kraju tegle zatvaramo sa čistim i novim poklopcima. Sada ćemo pripremiti tegle za pasterizaciju. U 1 šerpu na dno stavit ću krpu i poređati unutra tegle. I sipat ćemo vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet. Uključujem šporet i od momenta kada voda proključa, pasterizovat ću 20 minuta. I pasterizacija je završena i sad ćemo izvaditi tegle. I tegle ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, u činiju ću sipati vodu. Zatim će mi trebati sok od 1 limuna. Zatim ću limunov sok sipati u vodu. I zatim ću očistiti kruške. Oljuštit ću ih i očistiti od semena. Kad sam očistila krušku, sada ću je preseći na pola, skloniti peteljku i očistiti ovaj središnji deo. Ovako. I spuštamo odmah u vodu sa limunom. I ovako ću očistiti sve kruške. I ovako očišćene kruške ređamo u tegle.
I ovako ćemo napuniti sve ostale tegle. Zatim ću u svaku teglu sipati po 2 supene kašike šećera. Sada ću tegle napuniti sa hladnom vodom. I sada ću, pre nego što zatvorim tegle, obrisati vrhove da skinemo višak šećera, da bi poklopci mogli lepo da nalegne. I na kraju ću sve tegle zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. I sada ćemo pripremiti za pasterizaciju. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ću poređati tegle. I zatim ću sipati vodu u šerpu do visine poklopca. Zatim šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu, pustite da voda samo struji i pasterizujte 30 minuta. Pasterizacija je gotova i sada ćemo izvaditi tegle iz šerpe. I zatim ostavite tegle da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!